Ako si, Almice, nema, dres je tu, uredno, mnogo si opasna, gledaj ti ovo. Šta ima? Evo malo lajvamo. Neka. Ništa, majke, evo i ja ušao prije jedno pol sata, pa malo se družim, eto. Kod tebe? Evo ti ja tako nekako prije pola sata možda upala. Super sve kao i uvijek. Jaj, daj, ma kad ide maska da se skine? To još ne znam. Možda nikada, možda ni tada. Što bi rekli Slovenci. A večeras si neki drugi imidž, nešto ono, znaš, nije ono tvoje standardno. Pa mijenjam ovako, ja znam obući, i ranije sam ovako obučao neke dresove, malo polove, da promijenim, a i da vidim, različiti se odmah komentari. Kada obučem ovako, onda mi pišu skinny, kao obuci nešto, malo. Ne, znaš kako ćeš, ako sad mene pobjediš, odmah skini dres, ko pobjednički, znaš, ko na fudbalu. Ne, ali fakat, kad se obučemo, onda mi govore skini se. Kad se skinemo, da kao što se skinula, ti tu. Ne možeš god nama kaki, mi smo čudo. Da, tako da, radim kako se ja osjećam u tom momentu, kako je meni safe. Nije me briga za mišljenje. Evo, kažu moji rudari, kad sad našla dres da nosi. Tako ti je to peha. Zamijenit ćemo dresove kad završi. Evo kažu, ako zijaniš večeras moraš zamijeniti dres, pošto maler ti je. Tako kažu. Ne moram ja ništa. Ja radim tako ja hoću. Tako kažu, da bi trebala, ne da moraš. Kažu. Meni niko ne može narediti. Sve zavisi od situacije. Situacije su zajebane. Almice. Hoćemo 2 dobijene. Ajde, može. Ajde, može, zlato moje. Joj, ovi idu od lajva. Zamisli kakvi su oni uživo ove nakaze ljudske što idu. Zamisli on ima vremena da prenosi ko šta rekao. Rekao, Huda sam ja lažao. Jebo ti, Hudo, matera ti njemu. A ja, hepek, debili da ne mogu biti veći. Habibi, evo pitati Habibi, što si ga blokirala? Nije slušao, a? Iskreno ne znam, ja to ne radim, to rade moderatori. Evo, čuo si, Habibi. Ću tebe pita, Ja čula sam, pisali su mi u komentarima da si pričao za neke moje slike, je li to istina? Da pričaš, da imaš neke moje slike. Ko? Ti. Daj, ozbilj se. Pa ja ti pričam šta mi pišu u komentarima. Ma popuše kurac da izvineš ti što. Ja te spomenuo, nikad nisam. Nikad. Dobro, ja da ne bude nesporazuma. Ma pustimo da. Evo kao Habibi da ga odblokiraš. A ko je Habibi? Odakle ću znati. Nema pojma. Ja ti čuo sve, Habibi. Šta je bilo, Almice, a? Šta je bilo? Teška situacija. Znaš koliko sam se nasekirala, Nemoj mi se samo sekirat. Ma, znaš da ne... brine se pravo. Dobro, zlato moje. Say what? Eto, Almice, uživaj, vidimo se, čao. Ajde, čao, sretno. Ćao.